Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u Klub šampiona. Naš večerašnji šampion je osvajač dve olimpijske medalje. Zlatne u Los Angelesu 88. i srebrne 4 godine ranije u Moskvi. Također ima i zlatnu medalju sa svetskog prvenstva u Madridu 1986. godine. Godinu dana ranije Svetska vaterpolo asocijacija FINA proglasila ga je za najboljeg vaterpolistu na svetu. Sa nama večeras legendarni vaterpoliste Partizana, slavni golman naše reprezentacije i po mnogima najbolji na svetu svih vremena. Milorad Krivokapić, dobroveče i dobro dobro večer i pozdrav svim vašim gledalcima. Ja sam rođen u jednom malom mestu na Hercegnovskoj rivijeri, Bijela. Imala je jedan odličan lokalni klub, zvao se tada Mladost. Krenuo sam kao i svi moji vršnjaci. Jedini pravi sport u mom mestu je bio vaterpolo, a i vaterpolo je glavni sport u celoj Boki Kotorskoj. Mnoge legende su nam došle iz tog regiona, zaista svako selo, svako malo mesto ima vaterpolo klub. Znači, negde 15-ak mesta u Boki Kotorskoj, svako mesto ima vaterpolo klub, sa tim smo se dičili. I dan danas taj region daje najbolje vaterpoliste sveta, kao što je i dečko koji je došao iz Hercegnova i koji sada pronosi slavu srpskog vaterpola, to je Andrija Prlinović. Krenuo sam neke 68. godine u svom mestu da se bavim vaterpolom. Počeo sam kao igrač. Centar, ako se ne varam. Počeo sam kao centar. Želio sam da budem centar, ali i jedan trener, Miodrag Novaković, koji je bio i profesor fizičkog vaspitanja u osnovnoj školi, je nešto vidio u meni i rekao, ne, ti nećeš biti centar, ti ćeš da budeš golman i ja ti nekako gledam blistavu karijeru. A što, jel ste bili vredni na trenizima ili šta je on to prepoznao? Ja sam bio vredan, ali on je valjda vidio nešto u meni, taj posebni refleks koji golmani treba da imaju, pokretljivost, brzinu. I on rekao, takav je potreban na poziciji golmana i ti ćeš to biti. Ja sam bio, Boga mi, tužan dosta dana, ali moralo se u to vreme slušati naređenje trenera i ja sam stao na gol. I to je ispalo dobro. Posle Mladosti prelazite u vaterpolo klub Kotor, današnji Primorac, ako se ne varam. Jeste. Tada je bilo sportsko društvo Kotor i Primorac je staro ime, ali je tada su gradski oci rekli da se pravi sportsko društvo i svi klubovi su se u tadašnjem Kotoru zvali Kotor. Tako da je to Primorac izbrisano. Ja sam već došao posle jedne, Boga mi, uspešne karijere koju sam napravio kao dečak u Bijeloj, jer sam već kao golman iz Bijele bio i prvi golman mlade reprezentacije Jugoslavije i došao sam kao neko ime sa nekih 18 godina, došao sam već kao ime neko koje je iz jednog malog seoskog kluba postao prvi golman reprezentacije Jugoslavije juniorske. Vrlo brzo postajete i prvi golman seniorske reprezentacije. Tu postoji jedna zaista zanimljiva priča kada vas je tadašnji selektor pozvao uz još dva vrhunska golmana, golmana iz Crvene zvezde i golmana Jadrana, da prisustujete pripremama u Šibeniku. Jeste, da. Vidim da ste dobro se pripremili. Dakle, da vam ta informacija. Svaka čast. Jeste, ja sam došao tada na te pripreme. Nisam ni znao da ću proći na taj prvi moj nastup za reprezentaciju u Francuskoj, u La Rochelle-u. Je trebalo da sam odigrao taj turnir 6 nacija. Ja sam tada bio trener. Jeste, tamo zaista odlično branio na tim pripremama u Šibeniku, u Solaris, u hotelu Solaris. I zaista samo i neka i moja očekivanja nadmašio, iako nisam ušte bio pripremljen da odem na to, čak nisam ni pasoš ponio, nisam ništa imao od ličnih dokumenata, jer ja sam mislio, ja sam outsider na tim pripremama, ali ispostavili se kada je počeo da čita ko putuje, kaže broj 1 Milorad Krivokapić. Ja sam se zaista začeo, ali ja nisam poneo pasoš. Odmah po autobusu da ti pošalju sve dokumenta. Ti si prvi golman naše reprezentacije, idemo na prvenstvo
u Francuskoj. Mi su tada putovali vozom skoro dva dana do Francuske. Ali dobro, to je nešto što je ipak ostalo za sva vremena. Ipak prvi veliki uspeh sa reprezentacijom dolazi veoma brzo posle toga, već 79. godine, mediteranske igre, je li tako? Jeste, da. 79. mediteranske igre u Splitu, jedan izuzetno jak turnir. Italija je bila prvak sveta godinu dana ranije, 78. godine. Mi smo odigrali jedno veliko finale sa Italijom, pobedili smo ih, osvojili tu zlatnu medalju na mediteranskim igrama. Nemojte da ste tako skromni, ajde se, nemojte kako ste ih pobedili, ajde da kažemo pri rezultatu 5-5. Kod nerešenog rezultata, Italijani su imali četverac, njihov odličan šuter Baldinetti je šutirao taj penal, ja sam ga odbranio, mi smo dali posle toga gol i tako smo osvojili zlatnu medalju. Ali naravno smo svi tu zaslužni, ja sam tu malo u tom trenutku pomogao zaista da dođemo do tog zlata, ali svi smo igrali zaista na generaciji sjajnih vaterpolista koja je bila u tom trenutku i mislim da je to bio možda i najbolji tim u tom trenutku i na svijetu. Pa ćemo se prisjetimo koja su to imena bila. Pa, od Milivoja Bebića, Zorana Mustora, Boško Lovića, mislim, sjajna je Manojlovića i sjajna je na generacija naših vaterpolista gdje smo odmah poslije toga naravno išli kao favoriti na olimpijske igre. Na olimpijske igre, dakle, prve olimpijske, vaše olimpijske igre bile su u Moskvi. Kako se sećate uopšte doći u jednu takvu veliku... Da li ste do tada imali priliku već da igrate u ovoj Rusiji ili je to možda vaš prvi susret sa... Ne, igrao sam ja puno tih mladih. Ja sam već i kao dečak branio za reprezentaciju, jer stariji golmani nisu htjeli da idu u istočnu zemlju. Tako da je za nas mlade bila Bugarska, Rumunija, Rusija, Ukrajina i tako, a oni su gledali kako će da putuju na zapad, u zapadne zemlje, da su bili kvalitetni. Tada je bio jedan odličan golman, Luko Vezilić, koji je tada i prestao. Vi ste njega zamenili, ako se ne... Ja sam njega zamenio, da, ja sam postao prvi golman već te 79. godine. On je išao sa nama na olimpijadi u Mosku, bio je fenomenalan golman, ali ja sam branio nešto malo više nego što je on. On je krenuo, igrali smo sa Kuvom jedan dosta težak meč, gubili smo 4-1 i mene je trener uveo u igru i poslije toga nije me više menjalo. Kažete mi, kako su se spremili Rusi za tu olimpijadu? Eto, bili ste i u Los Angelesu, bili ste i u Moskvi, sad sa ove vremenske distance možete ipak da uporedite. Te dve olimpijade mislim da se ne mogu uporediti, pošto su Rusi napravili sve novo, kompletno novo, nove stadione, nove bazene, nove sportske centre, dok u nove hotele, nove stambene centra gdje su u kućama gdje smo bili spavili, sve to bilo novo. Dok u Americi to nije slučaj. Amerika je radila na livadi univerziteta, spavali smo na koleđu, u željeznim krevetima u tom vremenu. Nisu oni puno uložili, oni su samo puno zaradili. Rusi su puno uložili, napravili su sve novo, potpuno novo. Znači, sva borilišta su bila potpuno nova. I to je bilo zaista ogroman novac je tu uložen. Vidim i kako su radili poslije toga druge olimpijade. Oni ulažu i prave sve potpuno novo. Dok Amerikanci štede, oni su nešto drugo. Kako bi to rekao, evo, s ove vremenske distancije, da vi niste večeras... Možda su zato bogati, jer ostali... Mi smo igrali na Pepperdine univerzitetu, montažne tribine do neba gore, ništa novo tu nije urađeno, a Rusi su napravili kompletno sve novo. Od smeštaja za sportiste do sportskih borilišta, sve je bilo potpuno, tu su ogromne milijarde uložene. Tako da mogu da pamtim to kad sam prvi put zaista učestvovao, kao prvi put da učestvujem u olimpijskim igrama. To je jedan fenomenalan doživljaj kada vidite da je sve novo, fenomenalno, sve je funkcionisalo kao švajcarski sajt, zaista od transporta do boravka u selu, do borilišta gdje su naši sportisti na tim olimpijskim igrama imali odlične rezultate. Mi smo igrali jednu zaista odličnu utakmicu sa Sovjetskim savezom tada. Izgubili smo u finalu sa jednim golom razlike, mislim da je bilo 7-6 je bilo, da, izgubili smo. Bilo je dosta tuge zašto nismo osvojili zlatnu medalju, ali Sovjetski savez u tom trenutku zaista bila vele sila u vaterpolu. Je li tako? Gde su oni danas? Oni danas, nažalost, posle raspada Sovjetskog saveza, Rusija nije tamo gde je mesto, mislim da zaslužuje zaista bolje mesto nego što je to danas.
Dobro, dakle, tu ste, rekli smo, kako su Rusi mogli, dali gol više, tako ste i vi mogli. Sudije su dobro ipak bile malo na strani domaćina, ajde da budemo iskreni. Pa realno jeste, realno su bili malo na strani domaćina u tom trenutku. Posle toga, prelazite u Partizan, ako se ne varam, je li tako? Jeste, odmah posle olimpijskih igara, iste te godine, negde posle leta, u septembru, oktobru mesecu, ja sam već bio u Partizan, u Beogradu, došao je poziv, željeni poziv, ja sam želio da se to, Partizan je bio najbolji klub na svetu u tom trenutku, najbolja organizacija, najbolji trener i najbolji uslovi rada, tako da taj sam poziv odmah prihvatio, došao kod Vlaka Orlića da još više napredujem, da igram za najbolji klub u tom trenutku po mene na svetu. Vi ste bili inače i kapiten te, je li tako, selekcije? Bio sam kapiten te selekcije Partizana. I ne samo to, nego ste bili i izabrani za, odnosno proglašeni za najboljeg sportistu sportskog društva Partizan. Jeste. Dakle, baš vam je lepo išlo. To je bilo 84. godine posle olimpijskih igara. A i u toj godini Partizan je ostvario jedan odličan uspjeh, gde je u sve selekcije koje su se takmičali na nivou Jugoslavije bio prvi. Znači, od seniorskog prvenstva, kupa, omladinaca, juniora, pionira, sve selekcije Partizana su bile prvaci. I tada sportsko društvo je donio tu odluku da budem proglašen za najboljeg sportistu celog sportskog društva. Ja nekako pokušam ovako hronološki da idemo iz godine u godinu. Otprilike i dosta toga dobro pratimo, je li tako, ili nešto ne preskače? Odlično ste se pripremili. Idemo dalje. Dakle, stigli smo do 84. do olimpijade u Los Angelesu. I ono što je interesantno, to je svakako, dakle, već ste najavili da je poprilično su štedljivo vas dočekali, je li tako? Ali ono što me interesuje, koliko se sećam, Amerikanci su tu svoju generaciju protiv koje ste se u finalu borili, spremili i čuvali 7 godina na okupu. 7 godina su oni bili na okupu da bi ostvarili davnu želju da osvoje zlatnu medalju pred svojom publikom. I ceo Los Angeles je bio transparentima ispisan: dođite da vidite sigurno olimpijsko zlato za američke vaterpoliste. To je utakmica gdje je trebao da dođe američki predsjednik Reagan. Inače, ceo prvi red je bio hollywoodski glumci. Ko su bili? Pa Barbara Streisand bila je tačno preko puta, mislim da smo joj mahali. I da ne priča, sada mnogi su bili, mnogi glumci su tu bili. 25.000 ljudi je uživo gledalo, oko 10.000 ljudi je ostalo van bazena na Pepperdine univerzitetu. A ovo što ste rekli jeste, štedili su jer smo spavali u studentskom domu. Svi smo spavali u studentskim domovima, nisu oni tu ništa nešto novo pravili, ništa nešto igralo se u tim dvoranama koje su već postojale. Otvaranje je bilo već na nekom stadionu koji je postojao. Tako da pamtimo Ameriku po zlatnoj medalji, odličnom rezultatu naših sportista. Tada je bilo zaista i puno zlatnih medalja i odlični sportski rezultati, a ono što je za nas najvažnije, mi smo posle lošeg starta protiv Amerikanaca u toj zadnjoj utakmici uspeli da izjednačimo sa jednim fenomenalnim golom Bebića na 5-5 i to je bio dovoljan rezultat da mi osvojimo zlatnu medalju. Imali smo odlične sudije, Kubanca, Martineza i jednog Asensija, španskog sudiju, koji nisu podlegli pritiscima, sudili su pošteno, čestito, kao što sudije treba i da sude. Jeste, tačno, vi ste sa rezultatom u stvari 5-5 osvojili zlatnu medalju. To je bio dovoljan rezultat za nas da mi osvojimo zlatnu medalju. Amerikanci su bili u šoku, ostali su satima na bazenu plačući. Plačući, mene je bilo zaista muka, vidio sam te Amerikanci. Oni nikako nisu želeli da se ustanu, da pođu da prime tu srebrnu medalju. Jednostavno, bili su u šoku. Kako je to moguće da srpski tim koji je napravio dosta izmena sa potpuno novim trenerom, Ratko Rudićem u tom trenutku, mladim trenerom, dođe kao neki tim koji nije bio uopšte u pripremi da osvoji zlatnu medalju, čak ni da dođe u finalu. Mi dođemo u finalu i osvojimo tako veliki rezultat i osvojimo zlatnu medalju.
uz AMS osiguranje obezbedite. Osiguranje od autoodgovornosti. Tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Restoran Radmilovac. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS osiguranje. Tradicija sigurnosti. Onda posle te olimpijade, ono što je bitno u vašoj karijeri, to je svetsko prvenstvo u Madridu, gde takođe osvajate zlato po prvi put, je li tako, u istoriji vaterpola? Jeste, po prvi put u istoriji jugoslovenskog vaterpola je Jugoslavija postala prvak sveta u jednoj zaista strahovitoj utakmici sa Italijanima, koja je bila fenomenalna. Ali samo onda da kažemo šta je pre toga prethodilo. Neposredno pred sam polazak na put, vama se Milivoj Bebić, ili tako... Najbolji vaterpolista sveta u tom trenutku. Slomio ruku. Jeste, polomio ruku, šaku je polomio i... Krećete na put praktično... Krećemo na put bez najboljeg vaterpolista sveta. On je sigurno bio tu negde od Moskve pa do Madrida. Po mene, uz još nekoliko igrača, najbolji vaterpolista sveta i... Niko nam bez njega nije davao ni šansu da možemo ući u prve četiri ekipe. A vi? A mi smo imali takvo jedinstvo unutar ekipe, takvu hemiju, da smo bili kao braća, kao jedno telo. Neverovatna želja je bila da to prvenstvo moramo osvojiti, da ostanemo zapisani u istoriju kao prvi koji su osvojili zlatnu medalju na prvenstvu sveta. A još jedno da pokažemo da iz bez Milivoja Bebića naš tim ima i takako dobar kvalitet. Mi smo to na susreću uspeli da ostvarimo. I da kažemo čuvenu finalnu utakmicu protiv... Jeste, finalna utakmica protiv Italije koja je trajala do kasno u noć, stalno je završavala nerešenim rezultatom. Čak je bilo 8 produžetaka i čuveni gol Igora Milanovića nekoliko... stotinki pred kraj utakmice, postigao sa igrače više gol. Posle toga i odmah su promenjena pravila, tako da više nije bilo, bilo je produžetaka najviše 2, danas produžetaka više nema, odmah se ide na izlaženje penala. Da kažemo da niste imali čak ni rezervnih više igrača na klupi. Ne, nije bilo više. Kada sam video rezervnog golmana koji je bio poluplivač, bio običan golman, ali je bio poluplivač, rekao je ovo mi moramo rešiti pre nego što on uđe u vodu, inače ako on uđe, sigurno gubimo jer imamo igrača manje. Cela utakmica, šalu na stranu. Odlično smo završili, osvojili zlatnu medalju. To je za mene najuspešnija godina, jer te godine sam i posle tog takmičenja... Proglašeni za najboljeg vaterpolistu. Jeste, ne golmana, nego vaterpolistu. To je bilo čudno kako su izabrali baš golmana za najboljeg vaterpolistu sveta. I to je bilo ubedljivo. Znam da je bilo negde 120 glasova za mene, a Manuel Estiarte, koji isto je bio fenomenalni igrač, on je osvojio samo 80 glasova, znači 40 glasova svima više. Golman u odnosu na igrača, to je bilo malo čudno i ja sam bio zaista presretan posle te godine kada osvojite prvu zlatnu medalju u istoriji i postanete najbolji vaterpolista sveta. U zaista jakoj konkurenciji u tom trenutku je bilo izuzetnih igrača u svim reprezentacijama koji su bili na prvenstvu sveta, bili su izuzetni pojedinci. Mi smo bez Milivoja Bebića ostvarili veliki uspeh i postali najbolji tim na svetu. Tačno tako je. Samo moram da se vratim, a to ćemo ujedno imati priliku i da vidimo tih poslednjih par sekundi. Dakle, Igor Milanović, koji je izuzetno mlad u tom trenutku, je li tako, igrač, koji, jeste imali priliku da gledate reprizu utakmice? Jeste gledali, jel volite vi uopšte? Ja uopšte ne volim da gledam utakmice koje sam ja branio. Gledao sam možda 2 puta u životu.
Da li ste primetili da on 2 sekunde pre kraja, znači, zamahuje, okreće se prema semaforu, jer se okrenuo prema semaforu? Da, imali smo gubiti posle toga, zašto je čekao, zašto se okreću, što ono nije sutirao. I šta je bilo? Pa bilo je tu napeto, pa zašto, zašto si se okrećao, zašto si dao šansu? Pa kaže, pa gledao sam vreme, kako vreme šutira je daj go, rešavaju utakmicu. Inače smo nagrabusili, nemamo više igrača na rezervnoj klupi, nema više igrača, mora da igra golman, daj rešavaj to što pre. On je okrećao se, gledao koliko vremena, e da je još jedan pogled bio, utakmica bi bila gotova. I velika greška italijanskog igrača koji je sada selektor italijanske reprezentacije Kampanja. Jedan fenomenalan igrač, on je u tom trenutku totalno izgubio glavu i umjesto da pokrije Igora Milanovića, on je pošao u kontru. A utakmica je bila gotova, kakvoj kontri, utakmica je kraj, kraj utakmice, kraj četvrtine. Znači, on je otišao, pustio Igora na svu našu sreću, Igor je bio odličan. Uvijek je bio Igor pravi igrač kada je trebalo završnicu dati. On je bio čovjek odluke. On je možda do finala igrao i nekada i dosta loše ispod svog kvaliteta, ali kada je trebalo, on je to rešio znalački i zato i zapamćen kao jedan od najboljih trpolista sveta. Dakle, posle te 86. godine vi iz Partizana odlazite u italijanski Posillipo. I to je bio jedan od, kada sam čula, ali eto, moram sad da proverim, da li je to tačno, da je to bio razlog zašto ste morali da napustite reprezentativni gol, odnosno gol reprezentacije. Jeste, jeste. To je bio uslov tada. I mi smo imali granicu 28 godina, pre 28 godina nismo mogli da idemo u stranstvo. Mislim da je to samo kod futbolera, to je u stvari kod svih sportova. Ne, to je bilo kod svim sportovima 28 godina, a i ko posle toga ode u inostranstvo nema više pravo da igra za nacionalni tim. Tako da sam ja otišao, to je već bilo 30 godina, ja sam otišao sa ciljem da dam šansu i mlađim golmanima. Tada su došli, nasledio me Šoštar, vrlo uspešno. I ja sam otišao u Italiju, znači to je bio i kraj igranja za reprezentaciju i to je bilo ciljano i sa namerom. I kako vam je bilo tamo? Pa dobro, Napulj kao Napulj, grad pun delikvenata, imao sam strašnje male, prvi dan su nas maltene napali, mene i menadžera, on je završio u bolnicu, misleći da su pare kod njega koje smo dobili na ugovor, ali za ugovor, ali na svu sreću nisu. Tako da, taj prvi doživljaj sa njima je bio onako, baš, gde smo mi ovo došli, u kakvu zemlju. Napulj je dosta kritičan grad, posebno centar Napulja i dan danas se tu nešeće baš mirno. Aha, dobro da ti mi rekli. Baš mirno, tako da, na sreću, imao sam lepo mesto na Posillipu, to je jedan kao beogradsko Dedinje, kao beogradsko Dedinje, miran jedan kraj. I te godine smo imali isto uspjeha sa Posillipom, osvojili smo kup Italije i Evropski kup kupova. Posillipo u tom trenutku bio jedan od najboljih isto klubova u Evropi i zaista je bilo divota raditi tamo. Tamo se zadržao samo 2 godine i odlučili smo se za neke druge stvari. Da li su to bile, dakle, da li je to bio trenerski poziv? Jeste. Ali samo još da kažemo da ste za reprezentaciju Jugoslavije odigrali 299 utakmica. Pa što niste tu 300 zaokružili? U tom vreme to je bio zaista rekord. Bio je ubedljivi rekord po odigravanju utakmica za našu reprezentaciju. 290 utakmica je bila ogromna brojka. Pošto se nije igralo tako puno kao što je danas, to nije bilo svetske lige, nije bilo toliko puno tih utakmica, 290 utakmica ogromna brojka, a 300 utakmica je trebala da bude na prvenstvu sveta u Madridu, ali Egipat se nije pojavio. Egipat se nije pojavio, tako da ta 300 utakmica nije odigrana. A ste pošto razmišljali možda kao veterani da se skupite pa... Ne. Onog dana kada se okači kapica o klin, nema više razmišljanja, vraćanja. Čak niti želja neke velike za ulaskom u bazen i treningom ili rekreacijom. Ne, naprotiv. Ja sam 20 nešto godina bio trener sa željom samo da idem po tušu, nikako u bazen. E sad, što se trenerske karijere tiče, nevjerovatno ili istinito, vi dolazite kao trener u vaterpolo klub Crvena zvezda, mislim. Pa u tom trenutku nešto se čudno desilo.
Crvena zvezda koja je uvijek bila prva liga, druga liga, nije imala nikakve ambicije da bude nešto veće. I u Crvenu zvezdu dolaze dva najveća trenera tada, sigurno u svetu. Najveći strateg Vlako Orlić, Bato Orlić i najveći trener Nikola Stamenić. I oni su odlučili da naprave moćnu, jaku zvezdu. I oni su me jedan dan pozvali i kaže, Krivi, da li bi želio da dođeš kod nas? Imamo ideje da ti damo da vodiš mlađe selekcije. A to i jeste nekako čuvena naša škola. Svi naši treneri su postajali prvo treneri pionira, omladinaca, juniora, pa tako sve dolazili Karilosa. I tek onda kada vide da bi mogao da preuzmeš prvi tim, tek onda se davao prvi tim u ruke. Ja sam negde 89. godine postao trener mlađih selekcija i šef mlađih selekcija u Crvenoj zvezdi. Iz tih generacija su izašli veliki igrači kao što je Šapić, Aleksandar Ćirić, Slavko Gaksavić, mm-hmm. puno igrača je došlo iz tih mlađih selekcija Crvene zvezde. Crvena zvezda do tada nije stvarala igrače, nego je ona uzimala starije igrače iz Partizana, oni koji su prestajali da igraju. A tada je došao jedan novi način razmišljanja da Crvena zvezda počne da stvara igrače. I zato sam ja došao i počeli smo zaista da stvaramo. Ozbiljno, i stvoreni su možda i ponajbolji igrači tada u Jugoslaviju i u svetu kasnije, kao što su i Šapić i Ćirić i još neki igrači. Vlada Vujosinović je došao iz Reke kao dečak i mi smo doznali, ja, Stamenić i Orlić, da je došao jedan dečak u Novi Sad iz Rijeke i dobili smo informaciju da je to odličan mladi vaterpolist. Otišli smo u Novi Sad i ja i Orlić i Stamenić, porazgovarali sa Vujosinovićem i dobili klub u Beogradu i postao je igrač Crvene zvezde. Bio nam je ovde i Vlada Vujosinović. Veliki igrač, veliko sportsko ime. Igrač koji je mogao da igra sve pozicije i golman, i bek, i centar, i levo, desno stranu. Igrač zaista najzahvalniji. Njega kad imate u timu, on zamenjuje sve. Da li znate da nam je već ovako prošlo pola sata? Neverovatno, ali isto. A mi nismo došli ni do pola. Da, došli ni do pola. Pre svega da izmem ja obećanje da ćete nam doći ponovo. Naravno. Može. A drugo, samo da vas pitam, evo, 2016. godina je godina kada ste obećali da ćemo osvojiti Zlatu u Riju. Dakle, kako idu pripreme? Za sada, koliko vidimo, dva evropska zlata od kad ste predsednik Vaterpolo Saveza Srbije. Mi imamo ukupno svetsko zlato i dve zlate sa svetske lige. Evo, u aprilu će biti dve godine od kada sam izabran za predsednika Vaterpolo Saveza i kada sam izabrao upravni odbor. Mi imamo 10 takmičenja i sa svih deset takmičenja donosimo zlatne medalje. Znači, 10 zlatnih medalja imamo u nizu. Dva puta svetska liga zlato, prvaci sveta, dva puta prvaci Evrope, naši juniori prvaci u Baku, naši juniori prvaci sveta u Azerbejdžanu, naši kadeti prvaci Balkana, tako imamo 10 u nizu zlatnih medalja. I ja bih volio da svih ovih 10 dam za jednu zlatnu medalju u Rio. Ali šalu na stranu, imamo velike protivnike u Riju i svi se dugo pripremaju za to takmičenje. Biće izuzetno teško, a onog dana kada sam došao za predsednika obećao sam da sve akcenat stavljamo na Riju i da želimo zlatnu medalju, napadamo zlatnu medalju, cilj nam je zlatna medalja. Šta će da bude, niko to ne zna, daj Bože da nas svi igrači budu zdravi na prvom mestu, da nemamo povređenih igrača i onda sigurno možemo da budemo kandidati za zlatnu medalju. Nadam se da će tako da bude. U svakom slučaju, i za ono prvo i za ono drugo. Hvala vam još jednom, a hvala i vama što ste se večeras družili sa nama do sledeće nedelje i sledećeg šampiona. Laku noć.